Stareći pamet, mislim da smo danas vidjeli jednu Vojvodinu potpuno anemičnu, bez želje, bez htenja, bez agresije. To je nešto što nas je krasilo ranije, ali jednostavno danas je to sve palo u vodu. Mislim da je napredak bio danas izuzetan, mnogo bolji, sa mnogo više želje. Ja ne znam, u jednom trenutku mi se činilo kao da svaki napad njihov da je opasan po naš gol, tako da sledi jedna duboka analiza. Meni je jako žao što neki možda i ne shvataju da prvenstvo još nije gotovo, jer poslednje utakmice sa Partizanom, mislim da su svi glavama na odmoru, tako da to je jedna velika zabluda, jedna velika greška kod pojedinaca. Sledeće razgovori, naravno i ta analiza, moraju da shvate da su u jednom velikom klubu, da je svaki trening, svaka utakmica novo dokazivanje, na njima je da odreaguju, da se trgnu, da pokušaju do kraja da daju sve od sebe, da neki od njih da odu u bolje klubove, neki da ostanu u Vojvodini, a kako stvari idu, ima dosta njih koji možda i ne zaslužuju dres Vojvodine. Ali to je za neku analizu, ali ja ovako javno apelujem na njih da se trgnu, da shvate da su to u velikom klubu u Vojvodini i da je dres Vojvodine jako težak. Pa mislim da smo imali jednu fudbalski jako kvalitetnu, lepu utakmicu sa obostranom željom da se dođe do gola, da se da gol, da se igra. Mi smo danas imali zbog rezultata stiče se drugačiji utisak, ali nije to baš tako kao što izgleda kad kažeš da ste dobili nekoga 5-0. Nije Vojvodina stajala i čekala, Vojvodina igrala i htela je da da gol. I upravo zbog toga, mislim, a naročito posle ona prva dva brza gola, stvari su se na terenu postavile tako da je bilo jako opasno biti u timu u Vojvodine, a ne biti koncentrisan maksimalno. A pogotovo od momenta kad je Alivodić ušao u igru, kad smo imali produžetak napada ili nastavak napada sa smislom, onda je bilo jako teško u situacijama u kojima se Vojvodina našla da juri rezultat, a da parira napadima napretka. Tako da je to u stvari osnovni razlog zašto je palo toliko golova i moglo još nekoliko. I ja moram biti zadovoljan i htenjem i željom i načinom na koji su momci odigrali ovih 90 minuta. Ali to pričamo već 3 nedelje unazad, 4, da oni iz nedelje u nedelju igraju sve bolje i bolje, da počinju da liče na neki tim, jer to je još uvijek daleko od onoga što smo mi imali jesenas, ali sad već ima smisla. I sa malo više sreće mogli su da ne izgube i na Čukaričkom i u Lučanima, ali to je tako. Sad, danas mi je drago da su uspeli da iskoriste ovakvu utakmicu koja takmičarski navodno nije opterećujuća, ali u stvari svaka je jednaka, svaka mora biti jednaka i volim što su je odigrali stvarno ozbiljno, maksimalno ozbiljno. Čestite mi na pobedi, šta drugo reći kad dobijete utakmicu ovakvih rezultata. Hvala vam.